Vreme prolazi, ali priče o ljudima ostaju. Idemo dalje. Balkanskom ulicom. Ja sam Vojin Ćetković, otac dve devojke, muž. Ja sam glumac, televizijski, filmski i pozorišni. Glumac sam Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Ja se te ljubim. Zdravo, hvala ti što si došao. Nije prvi put. Nije prvi put i to me nešto danas, kad sam se pripremala i tako dalje, nekako ja pamtim sve u životu pa i u karijeri vezano za neke okolnosti i svoje osjećanje. I onda kao Vojin i kad se setila, kad sam te prvi put snimala, on se setila, na prvo snimanje sam išla, prvo sam odvela ćerku u vrtić. Drugi put sam je vodila u prvi ili drugi osnovne. Treći put snimali smo na RTS-u i ja sam je pratila za inostranstvo. Ovo nam je četvrti put. Šta sam radila? Da pravimo intervju. Sad je na doktoratu. E sad ispada da si ti tad imao 20 i nešto i ja sam imala. Sad i ti čak imaš 50 i nešto. To mi je nestvarno. Pa i meni, moram da priznam, ne osjećam se tako, ali tako. Jesi ovako zamišljao svoj život? Kad si imao 20? Nisam ovako zamišljao. Čak mislim da sam dobio više nego što sam očekivao. I u emotivnom smislu, i privatno, i poslovno, i svakom? Da, apsolutno. Apsolutno. Mislim, iznenadio me više puta, ali sam u principu vrlo... Ode, Minđuš. Sad ću bez Minđuša pravimo ovaj intervju, dobro? Pa se to vrati. Ma nema, izgubila sam ovu kvačicu. Mislim da mi iznenadio život više puta onako lepo i pozitivno. Čekaj, čemu si zahvalan sad kad kažeš dobio sam više nego što sam želeo ili maštao i tako dalje. Šta misliš, koja je tvoja osobina nešto presudila? Pa, bio sam u određenim trenucima hrabar da povučem neke poteze koji su, ispostavilo se, bili pravi. Sad sam popunjavao neki vaš... Osjećaj dunja, dunja računa. I u principu, kad sam razmišljao, sve sam hteo da stavim pod, ne znam, nisam siguran, ne volim da ispunjavam te. Pošto mislim, nije baš život da i ne, ili ono, nego uglavnom možda. Međutim, postoje neke kritične situacije u životu kad sam bio hrabar i kad sam poslušao i srce, a i negde i neku intuiciju, a negde i neku pamet možda koju sam stekao godinama. E, a si slušao mamu, tatu, prijatelje, braću? Jesam. Ja sam uvek u životu imao neki autoritet. I imao sam autoritet i taj autoritet sam slušao skoro bezuslovno. Tako da negde sam u duši vojnik. Umem i da dajem naredbe, ali umem i da primim naredbu. Umem da slušam i umem da uradim. Ja sam recimo poslednje 2-3 godine u situaciji da stvarno slušam svoje dete. Negde sam procenila da je pametniji od mene za mnoge stvari. Jesi ti došao u tu situaciju da ih čuješ? Ma kako ne. Prvo što ih čujem, drugo što sad su već počele onako prilično se šale na moj račun. Tako da se ja nekako sve sam detinjastio i sve sam opušteni. Bravo. I koje su ti asocijacije na to vreme kad si slušao ovo? Pa ne samo asocijacije na vreme, nego sam shvatio da je vrlo malo ljudi sa kojima delim neke poglede na život, na neku pozorišnu estetiku, na ljubav, na Boga, uopšte na život. Tako da, eto, podsjetilo me ceo taj proces sa njim, podsjetilo me na to neko vreme kad sam se formirao kao ličnost i to je negde i ostalo. Nisam puno menjao. Jesam, naravno, vreme utiče, sve utiče. Ljudi utiču? Ljudi utiču, naročito moja deca, da moram da menjam neke stavove i to je, ne znam, logično. Ali ovo je nešto što je bazično moje i baš me
to veče me podsjetilo nekako na taj neki period. Nažalost, mnogo mojih prijatelja više nije tu iz bilo kojih razloga. Neki su vrlo opravdano odsutni, neki su otišli nekim drugim putevima, neki se bave nekim drugim stvarima, neki žive u nekim drugim zemljama. Ovaj Kono napisao, mislim da je Momo Kapor, ko nam sve uzima prijatelje, aha, i žene i neke druge zemlje i posao. I eto, neki su ostali, tako da eto, došao je neki moj prijatelj od pre 30 godina i radili smo jednu vrlo lepu stvar. A na spisku prijatelja većina nas ima i one koje smo mnogo voljeli, koji su nas izdali, ili imaš i ti takve? Pa ne mislim ja da su mene izdali prijatelji. Vreme nas je izdalo i okolnosti u kojima živimo. Mislim, prosto dešava se. Prosto se dešava da ljudi jednostavno odu nekim svojim putevima i nikad nisam zamerao prijateljima na tom. Ne, nikad. Dešavalo se čak sa nekim jako bliskim prijateljima da se ne čujem po 5-6 godina. I da posle toga nastavimo razgovor onda gde smo stali. Da prosto jednostavno zamrznem to vreme. Mislim da ljubomorno čuvam emociju na svakog prijatelja i ne gubim ih tako lako. Ti si, koliko se ja sećam, neki delova razgovora iz tih prethodnih intervjua, uvek bio nekako voljen od strane i drugova i kolega i tako dalje. Ja sam njih voljen. I sećam se te priče. Ti me podsjeti ako grešim, tvoja prva predstava gde si imao tri rečenice kod Video Gnjenović i ja pričao o aplauzu. Jao, da. Pa mi smo imali običaj da dođemo i navijamo jedni za druge i stvarno smo bili jedna velika porodica, moja klasa. Mi smo ta provincijska klasa Vlade Jeftovića. I ja sam igrao u Devojci modre kose u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, što je bio moj san da zaigram na toj predstavi. I dobio sam veći aplauz nego glavni glumci, jer je došlo pola akademije i popeli su se na balkon i onako su urlali kad sam ja izašao. I bila me malo sramota. A i sad jedne druge podržavate? Apsolutno. Urlate ono, bravo. Ne postoji situacija u kojoj ću odbiti nekoga sa klase za bilo kakvu vrstu, ne znam, razgovora, pomoći ili bilo čega. Kao, mislim da ni oni mene ne bi. Ali kažete jednim drugima kad nešto ne valja? Kažemo. Nekad zvuči to, kad neko sluša sa strane, to možda i zvuči surovo. Međutim, to je apsolutno razlog zbog kog smo napredovali i zbog kog smo stvarno jedna od najuspešnijih klasa sa ove fakultete. Možda najuspešnija. Mi prosto imamo taj neki, prvo imamo neki čist odnos jedni prema drugima, drugo imamo čist odnos prema poslu kojim se bavimo, koji opet zaokuplja našu potpunu pažnju i veliki je deo naših života. Tako da, ako nismo tu iskreni, onda nismo ništa. Postoje ta rangiranje kao koja je najbolja klasa FDU-a, pa je bila da je ona Žarko Laušević. Jeste, to je najbolja klasa, siguran sam. Jesi ti misliš ta? Da, apsolutno. Apsolutno. Ja mislim baš. Pa hvala, ali tu je bila Sonja Savić, tu je bio Cvija, tu je bio Brstina, tu je, ja ne znam ko je sve bio na toj klasi, to je, mislim, zaboravit ću nekoga, ali to su, prosto, oni su obeležili jedno vreme. A i vi ste obeležili ovo drugo? Pa jesmo, mi smo imali i sreće. Pa imam, donekle imam, zato što kad smo startovali kao mladi glumci, mnogi ti veliki glumci su odustali od pozorišta, jednostavno nisu mogli da hrane svoje porodice. 90. Tako je. I onda smo mi to onako prilično iskoristili, zgazili smo puno nogom, odmah smo igrali neke velike uloge, odmah smo igrali u velikim pozorištima i sa velikim rediteljima. I to je od nas napravilo glumce, ta tolika količina uloga. I to neko breme koje smo poneli jednostavno. Onda je tu bila jedna predstava, prvo Ukrućena Goropad, što se moje klase tako je tiče, a onda najznačajnija predstava u zadnjih, ne znam, 20-30 godina Jugoslovenskog dramskog pozorišta, Bure Baruta, da. I tu se pojavilo... Još uvek se sećam premijere. Da, tu se 15-ak tada mladih glumaca pojavilo, spremnih da preuzmu pozorište. Nedavno mi je bio, ja kažem, mali Marko Janketić, iako mali Marko Janketić je zreo čovek, i
U jednom momentu je ispričao, mi to nisam znala, pričao je o Miši i njegovim poslednjim danima i onda mi je rekao, ja sam naravno rasplakala u sred intervjua, kako je Vojin Ćetković išao po Mišu i vodio ga na predstavu. Jesu, pa jesu. To je jedan od velikih prijatelja mojih u pozorištu, jedan od očeva glumačkih. Mm. Što se pozorišta tiče, možda i najznačajniji čovjek od tih nekih uzora. Pa to su ti autoriteti. Ja sam volao autoritete. Miša je zbog crnogorskih veza i ostalih. I tu prvu predstavu sam radio s njim. Miša me vodio po sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta i pokazivo gde da usmerim glas, da dođe do publike, kako je opasan taj 11. red Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Onda mi je rekao, tu su i veliki pali. I veliki čak nisu prebacivali taj 11. red. Čuvaj se, sine. Onda mi je pokazivo. To je čovjek koji je i pred smrt učio od mladih glumaca, koji je želeo da čuje ritam govora mladih glumaca, način razmišljanja. On je jednostavno učio do same smrti. I mnogo smo vremena proveli pričajući. Tada je već bio ozbiljno bolestan i imao je tu opstrukciju na plućima. Ja sam pitao pulmologa, koji nam je bio zajednički, da li mogu Mišu da nateram da radi malo. On kaže, naravno. Ja kažem, možda popije neku rakiju, zapalić. Kaže, slobodno. Bravo. I onda sam ja išao po njega pre probe, vraćao ga posle probe, tako i pre predstave. A od njega sam dobio apsolutnu ljubav, očinsku zaštitu, bez obzira što sam ja već u nekim zrelim glumačkim godinama, ali on je bio ta neka očinska figura. Sinoć sam igrao predstavu i neko je seo na tu stolicu gde sam ja sedeo i... Ne, moja sestra je došla i rekli su joj, pa kaže, ovo je Vojina fotelja ovde. Ja kažem, nije to više moja fotelja. Kad je Miša otišao, ja sam se premestio. Nekako smo uvijek sedeli, ja s jedne strane, on s druge i tako. Tako smo pričali. Ti imaš tu privilegiju, u stvari cijela naša generacija ima tu privilegiju da je radila sa velikim imenima. Ti igrao, ja sam intervjuisala, to je ozbiljan, emotivni kapital. Mi smo neka međugeneracija. Da, ozbiljan kapital. I sećam se isto priči, ne znam šta sam mi pričao, da, o svom odlasku u vojsku. I onda sam mi pričao, to je ta zvučalo normalno, kao jedna anegdotica iz tvog života. A kada sam juče preslušavala taj intervju, to je sad ozbiljna priča. Pričao si mi kako te na snimanju... Da, ispričaj. Pa snimali smo i ja sam imao dugu kosu i onda sam zatražio da me ošišaju skroz na ćelavo. Kao zašto? Kao idem u vojsku. I Gaga je to čuo pošto se šminka u šminkernici i sad čutao je. I onda rekao, si kolima? Ja kažem, da. Molim te da me baciš posle, neće vozaš da me vozi tamo i ti da me odvezeš. Hoćeš? Ja kažem, naravno, Gago, kako? I sačekaj me, kaže, ja samo nešto da snimim i mene šišaju, obriju sve. I ja ga vozim i on mi da, sećam se, 200 maraka. I kaže, evo ti da popiješ piće. Kažem, Gago, čovječa. Tad je ono bilo, ne znam, ono... 200 maraka je bilo mnogo. Ozbiljne pare. Ne bih znao sada koliko bi to vredalo, ali onako, baš me gano. I onda sam otišao, presvukao se, Glogovac me odvezao na aerodrom i ja sam otišao u Podgoricu. Da. Kako sad podnosiš u ovim zrelim godinama rastanke? Teško. Samo se okrenem i ode. Teško. Eto, te večeri kad smo ispraćali Acu Popovskog, eto, bilo mi je teško. I on kao, pa čekaj, ajme još jednu pesmu, ajme još jednu, ajme još jednu, ajme još jednu. Pritom nismo pili, nismo kap alkohola popili. Nego onako... A kad smo kod pića, bio je Aleksa Balašević neki dan i on mi je rekao da ti si poznavalac vina, maestralan. O, Aleksa voli da preteruje. Nisam, stvarno nisam. Volim vina, ali nisam neki poznavalac. Ne? Ne, ne. Kolega Dejan Lutkić, s njim imam
i sa Ciletom Ilićem imamo predstavu koju već 10 godina igramo i onda uvijek pustimo njega da nam izabere vino. I to što znamo o vinima, to mi uglavnom on ispriča. Lutkić, znači. Pa da, dobro. On bira vino. Dobro. Ajde sada biramo pesmu pa ne da nastavimo razgovor. Sad ja pišem meni u košuljici obična ljubavna pesma. Što voliš tu pesmu? Obična ljubavna pesma je pesma, imali smo... Dok sam bio srednjoškolac, imali smo teatar za muzičku školu u Kruševcu. Imali smo i kafić. Imali smo pozorišnu scenu, mali bioskop, imali smo veliku letnju scenu, galeriju i kafić. I svaki večer u ponoć smo puštali običnu ljubavnu pjesmu. A čekaj, pre nego što Milan i Vuk krenu, neki dan sam bila u Kruševcu. Kruševac je i dalje jedan gospodski grad koji i dalje čuva građanske navike. Ideš li ti do Kruševca? Pa idem, živi su mi roditelji, Bogu hvala. Brat mi je tamo, imam ujaka ujinu, brata od tetke, sestru od strica. Ima nas dosta tamo, to su oni Crnogorci koji su... Da, tvoja porodična priča je tata sa severa Crne Gore, selo Lipovo, došao u Kruševac i zaljubio se. Jest. I dalje je zaljubljen? Ne znam. A ti si ga pitao? Čekaj, jer mama i dalje plače kada odlaziš? Da, pa kao, to njoj nije teško. Ali sada uglavnom, sad je onako kad mi deca dolaze tamo i odlaze, e onda... Što sreće, što... Jesu Vera i Mila preuzele ljubav tvoje majke malo od tebe? Se malo osjećaš zanemaren otkad su... Nikad. Ne, ne da majka. Čekaj, što bar malo ovako, jel ne igraš ni za stolom? Pred kamerama ne, samo za pare. Znam za to, znam. I dalje ne plešeš. I dalje? I dalje ne plešeš, ne igraš. Baš kad moram. Aha. Baš kad moram. Kad te natera, sloboda? Sad su već i čerke počeli. Mada mi se smeju kako igra. Šta još, zašto još nema štana? Znam da nema štana za igranje. Ne, sve ostalo sam super. Dobro, dobro, Četković. Pa moram sebe da kuražim, pa šta ću, ko će ako neću sam sebe. Čekaj, kada si mi pričala o tim svojim studentskim danima i svi ste pričali, neću ponovo taj deo. Ne, nije isto. E, to sam te, svi ste mi davali... neke dodatne priče. Ja mislim da bi mogla da napišem roman o vašoj klasi. Meni se naravno sviđa onaj deo o vašim selidbama, te strašne godine i tako dalje. I malo pre si rekao da ste vi ugrabili taj moment od 90. kada su neki glumci zbog toga što nisu mogli da prehrane porodice odustajali. Kako ste se vi hranili tih godina? Kako ste izdržali Beograd? Pa ko šta ima taj donese ili gostovalo se po kućama. Tako da, pa da. Uglavnom smo, Boris Pengović i ja smo se bavili kuvanjem i uglavnom smo od nekih sirovina koje smo dobijali pravili klopu i tako se gostovalo na ko šta ima. Glogovac je onda uradio predstavu Tamna je noć i to je tada bilo čudo. Jeste, ozbiljan hit. Jeste, i oni su igrali po 30 tih predstava i uglavnom su igrali od 10 uveče. I onda bi on spavao kod mene, pošto je sve vreme živio u Pančevu. I moja dva cimera, on i ja. I on je dobijao u kešu lovu za tu predstavu i onda bi ujutru lešili neku prodavnicu. I onda znao je da dođe s punim kesama, onako hrane. I... jednom nedeljno ili jednom mesečno, ne sećam se, znam da nas je vodio u polet na ribu. I to je bilo vrlo velika ekskluziva tadašnjeg Beograda. Tako da, kad se pomene ta Tamna je noć, ja uvek onako s poštovanjem klimam glavom. Eto, tako je vreme bilo. Ali delili smo, naravno, ko je šta imao, delili smo. Delili smo garderobu, delili smo novac, cigarete, sve. Jel... odrastanje, sazrevanje u tom periodu stvorilo u svima možda neki osjećaj
Da, ne može mi niko ništa. Ako sam mogao tih 90-ih da preživim i napravim karijeru, da li si hrabriji ili si više ispunjen strahovima? Ja mislim da su te 90-te samo bile odraz onih 80-ih srećnih, prelepih. I da jednostavno smo se vozili na toj nekoj energiji i da smo mislili da ovo neće dugo da traje, nego će se opet vratiti te 80-te. Ja mislim da je tada i Beograd i Srbija i ta Jugoslavija bila možda i najlepša za život na svetu. Tako da, mi smo se tome nadali. I prosto, i bili smo mladi, mi smo tako to podneli najnormalnije. Pa, dobro. Da. Ko je slovio za najboljeg frajera generacije? Pa nismo mi to imali. To, ne? Pa ne. Ne, nešto posebno. Sergej je bio popularan tada. Aha, Sergej Trifunović, da. Da. Znam da je Glogovac, znam kad se predstavlja uvijek i govorio, nisam lepa, ali imam nešto. Ali ti si uvijek bio lep. Pa ja šta ću? Evo te podsjećam šta je mama rekla posle prve premijere, tvoja. Lep si, pa da. Da, tako je. Da. I sad kažem. Ne znam, nisam ja gledala to što ti igraš tamo, ali lep si. To ću za uvijek, ako ti osjećaj. I dalje si je lep, gleda neku seriju. Šta mi drugo preostaje, šta ću? Tako je. Kada gledaš svoje, pretpostavljam da to ne radiš ciljano, ali kada vrtiš kanale pa vidiš sebe u nekoj, od nekoj seriji, filmu pre, ne znam, 10, 20, 30 godina, si sebi onako čudan ili si nostalgičan, setan, ne bi se vratio u neki period? Nisam o tome razmišljao. Stvarno nisam. A stvarno nisam. Ne znam da li bih sada, na primjer, imao snage da eto, te 90-te smo pomenuli, da li bih sad imao snage ponovo da prolazim kroz to i ne mogu da zamislim kako je tad bilo mojim roditeljima i tim odraslim ljudima koji su odjednom od svega izobilja spali ni na šta. Da ne mogu da školuju decu ili tako. Ne znam kako bi to sada bilo. Tako da... Dobro se ja osjećam i u svojoj koži i sada, tako da nemam neku ovaj... Mada. Čekaj, kad si na onoj svoj vikendi, pecaš i dalje pecaš? Pecam, naravno. Da, i ne znam, otvoriš pivo, vino. Šta otvoriš kad pecaš? Pivo ili vino? Ne, pa imam, uvek imam malo rakije zbog dezinfekcije. Normalno. I je voli sam da pecaš ili sa prijateljima? Pecam s prijateljima, ali to je intimna stvar. Pecanje mi je onako baš intimna stvar. Ne mogu sa svakim da budem na čamcu ili na vodi, nego to je stvarno možda petorica, šestorica ljudi. I postoje ljudi sa kojima pecam od kad znam za sebe. Tako da. A kad si sam? Volim i da budem sam. Volim da budem sam. Prvo mi je bilo teško. Drugo, imao sam i malo strahopoštovanje prema Dunavu, na primjer, da sam sam u čamcu i komplikovan sam dok ne naučim nešto baš dobro, da budem siguran, kao što je, na primjer, vožnja čamce i tako. Mada sam vrlo hrabro ušao bez ikakvog znanja sam u čamac da učim. To je bilo katastrofa. Tek posle sam u stvari učio da vozim, ali ovo, eto, hteo sam. I onda sam počeo da uživam i sam da pecam. Možeš da budeš sam? Mogu da budem. I u spokoju, s miru sa sobom. Mogu, da. Dešava se da bacim sidro i da zaspim negde, naravno, ne na plovnom putu kao neki, nego negde da bacim sidro u sobalu ili neki sprud na Dunavu i da zaspim, da samo spavam. A da li si nekad, slušaj, moram malo tračarsko pitanje, da li si nekad sa slobodom, onako zanosnom, dočekao zoru na tom čamcu i zaboravio da se peci, samo se ljubio? Nećemo sada, to ti u stvari, ne mogu. Ne mogu, stvarno. Nisi bio na čamcu. Dobro, neću, ali sigurno si vodio na čamac. Pa normalno. To te pitam. Pa kako pa? Dobro. Zato što je lepa. Ne, nego to je zajednička imovina. Tako da... Aha, dobro. Stečena u braku, čamac. Reci mi,
Sad, kada bi došlo neko iz neke zemlje i ne zna ništa o tebi i ti želiš da mu pokažeš čime se ti to baviš i šta si naučio u tom poslu, na koju predstavu bi ga sad poveo? Pa to je sada sreća, evo, to je sreća tog nekog iskustva da imam predstave one koje volim i koje mi se dopadaju. Tako da svejedno, koja bi prva bila na repertoaru. Bravo. Da. Bravo. Pa ne, odbio. Bravo. Bravo. A od svih koje si igrao, koju bi igrao celog života? Meni najznačajnija predstava u životu je bila predstava Otelo. Otelo, da. Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Tu nekako sam tu sam sebi dokazao da mogu da budem glumac. I ja se sećam, glumci kada govore Šekspira, neki to rade maestralno, ali ti vrlo često kada gledaš Šekspira treba da ti mozak radi, da se fokusiraš, da razumeš. Ali ti Otelo sve razumeš. Ma, svaka mi čast. Sve razumeš, ali stvarno sve se razume. Pa to su bila, što bi rekao moj profesor, to su neka vrata koja otvoriš i samo uđeš. Eto, tako, otprilike. Mi smo mnogo vremena proveli za stolom. To je jedan ozbiljan reditelj, tada je bio jako mlad, Miloš Lolić. I mi smo tu predstavu koliko god je izgledala nekako avangardno kad smo je izveli, mi smo tu predstavu i Šekspira radili vrlo klasično. Vrlo klasično, pogotovo za stolom. Morali smo da znamo apsolutno značenje svake reči. I tu je bio vrlo temeljan. Ja sam došao spreman na prvu probu. Imao sam 3 meseca da se pripremim. Da, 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 sam sa sobom. Tako da sam maltene i znao komad. I to zvuči stvarno kao da govoriš Rakića, recimo, a ne Šekspira. Tako lako. Pa ne znam, hvala, nego ono kad puste muziku, pa puste Atome vode, pa oni kako, kad se pusti klasična muzika, kako oni lepo poigravaju, kako su divni, pa se pusti nešto, neka katastrofa, oni polude. E, tako isto glumac kad govori Šekspira, ima utisak da govori nešto plemenito, da iz njegove duše izlazi ono što je najlepše. Eto, tako se ja osjećam kada ga govorim. Kad govorim stih uopšte. Jesi išao nekako psihologa? Da. Da? Da, naravno, pa naravno. Zbog emotivnih ili poslovnih? Mi smo čak imali psihologiju kao predmet i ozbiljno smo s tim. Da, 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 mi se ozbiljno bavimo tim stvarima i mi se ozbiljno preispitujemo i bavimo sobom. Tako da... Jer ti ni od čega, znači od nekih rečenica, ti praviš čoveka. Da. I praviš njegovu psihologiju, njegovo meso, njegov hod, njegov pogled. A opet moraš negdje da ga spojiš sa sobom, a opet ne smeš skroz da ga prilepiš sebi, jer bi onda otišao u šizofreniju i ostao u jednom istom liku, a to niko od nas ne želi. Niko od nas ne želi da bude jedan lik, nego želi da bude svoje ime i prezime, to jest on. Ali postoje veliki glumci koji su negde rasli i onda im se desila neka velika uloga i oni su ušli u tu ulogu i zauvek su ostali to nekako, zarobila ih je, zarobio ih je taj lik. To nije dobro. To nije dobro. Kad si ti bio možda nivici da sklizneš u to? Pa, to su te ivične stvari. Ti moraš da uđeš u tu materiju, da otvoriš ta vrata i da uđeš. Ali kad osjetiš, to nije svaki put. To je možda u karijeri slučaj 2 do 3 puta. To je Miša Janketić. Rekao, vidi Mrki, ja imam 5 uloga. Od toga 2 da sam zadovoljan. Da, a odigrao ih je, ne znam, 200, 300, ne znam koliko. A koliko ti imaš uloga? Pa nemam pojma. A koliko onaj koji vas je zadovoljan? Ne znam, nisam još. I to je isto rekao Miša. Tek kad umetnik umre, može da se sagleda njegovo delo. Tek tada. Tako da još uvek stvaramo. Vidite kako. Dunja Ilić je psiholog. Hoćeš da ideš kod Dunje na klupu ili da Dunja dođe ovde? Kako više voliš? Da legnem. Ne treba da ležiš. Kao kod Freuda. Ja sam pre svega glumac i ovde sam zato što sam glumac, ne zato što sam neka prezanimljiva ličnost i smatram da glumac...
svojim gledalcima mora da bude tajna. I da glumac, da ne smeju baš mnogo toga da znaju o glumcu, nego prosto da bi mogli da prate njegovo delo. I da ga upoznaju kroz Zato to delo. Zato vrlo, vrlo, vrlo redko govorim i o sebi, o svojoj porodici, pogotovo o tome šta volim, šta ne volim, o tome za koga glasam ili ne glasam. Ovome sam život posvetio i smatram da bi trebalo što više da uložim sebe potpuno u to što radim da bi ovaj narod i moja publika i sve da bi mogli da uživaju bez nekih predznanja, jer glupo je da gledaš nekoga i da kažeš aha, ovaj se skoro razveo, aha, ovaj voli da jede ne znam šta, aha, ovaj je bolestan od toga i toga. Zvali smo neku emisiju da pričamo o bolestima. Pa ko voli da gleda bolesnog čovjeka? Pa, ja stvarno ne mogu da govorim o bolestima. Onda ćemo da se zadržimo na vašoj ličnosti, koliko mi dozvoljavate i hvala vam. Čekaj, da ja ne zaboravim samo. Spominjali smo Mišu Janketića. Jedno privatno pitanje. Miša mi je rekao da muškarac, ako želi da postane čovek, mora za svog života da sagradi kuću. Da. Bar jednu kućicu. Da li si sagradio kućicu? Dve. Dve. Bravo. Bravo. Negde po ovom testu se ispostavilo, imao neke stvari koje sam negde pretpostavila, a neke su me malo iznenadile. Nije me iznenadilo to što negde ljudima prilazite sa oprezom. I da. Tek kada negde vidite da imaju dobre namere, onda spuštate zid. Jeste, od uvek je tako. Komplikovan sam jednostavno i ne sklapam lako prijateljstva. Možda i jesam komunikativan, ali to da nekoga smatram prijateljem baš mora dosta vremena da prođe, ali mu ostaje veran. Jako mi je iznenadilo, imate jednu crtu impulsivnosti. Imam. Čekaj, ne čujem. Impulsivnosti. Aha, dobro. U situacijama kada... To je lipovo. Kada nešto zacrtate i ako se to, da kažem, u tom nekom momentu ne ostvari, na prvu reakciju reagujete malo burno. Jeste i to me sve više nervira. Ali sam bio iskren, eto. Hvala vam. I još samo nešto. Od svih gostiju koji su do sad bili, ima ta jedna crta koja u stvari pokazuje koliko se ljudi plaše u tim nekim situacijama koje realno jesu preteće, opasne, ne mora to sad biti neka fizička ugroženost, ali generalno i kod vas uopšte ne postoji toliki strah. Znate šta, ja reagujem u nekim, ja kad sve prođe, onda se uplašim. Ali u tim nekim situacijama koje su, ne znam, kritične po moj život, nečiji život, ja jednostavno reagujem dobro. Je li vi u stvari tu preuzimate odgovornosti za sebe i za druge? Tako je. To se desilo mnogo puta. Tako da tek kad to prođe, tek kad se ohladi, onda nastaju te muke, a onda kad analiziram, onda me uhvati strah. Ali u tom trenutku ne. To je mnogo napor. Pa jeste, pa šta ću ja sad? Bravo. Ne bi bio ovde da nisam napora. Bravo. Viđa su moja pitanja lakša. Vrati se ti kod mene. Odbranite me, Vojne, pa nije baš tako. Lakša pitanja. Ja sam sad rekao da se bavimo psihologijom. Arsen Dedić. Da. Arsen Dedić, to je moj brat Milovan Ćetković koji je vodio taj teatar za... koji ga je osmislio i osnovao. On me upoznao s Arsenom Dedićem, sa njegovom poezijom. Ja sam čitao njegovu poeziju, ne samo muziku. To je pre svega jedan veliki pesnik i to je jedan veliki muzičar koji je opevao neke naše najveće pesnike. Tako da, tako kod njega u pesmi dobiješ komplet. Nisam pomenuo Đorđa Balaševića, s kojim sam se dobro poznavao i koji je bio veliki pesnik. Zato što je, ovo je bilo nešto skoro, objasnio sam zbog koje večeri i to. Inače, smatram da je on jedan od značajnijih naših pesnika. Sećam se da je celo moje selo tamo i druga sela u Sremu, da su svi otišli na Kej da isprate velikog vojvođanskog pesnika. Nekog ko je duboko u sebi nosio to geografsko poreklo, nekog ko je nosio tu klicu etnosa.
Zato je bio značajan, pogotovo za Vojvodinu i za Srbiju uopšte. I zato su ga svi poštovali. Zato što je znao odakle i zato što je kroz njegove pesme išlo sve to. A kako ti slažeš te svoje širine, neko ko od severa Crne Gore preko Kraljeva, sad imaš neki svoj mir, spokoj, radost, pretpostavljam... Kruševac. Kruševac, a... Ne, Kraljeva, izvini, Kruševac. A sad si Vojvodina. Gde ti najlepše? Došao moj brat iz Crne Gore kod mene i kaže, ne mogu vjerovati da je moj brat u Vojvodinu našao brdo. Tako da, eto, našao sam i u Vojvodini brdo. A reci mi, taj tvoj brat, uvijek mi ga u svakom intervju spomeneš koji je osnovao pozorište, to je jedan od ljudi kojeg slušaš. Autoritet. Autoritet i dalje autoritet. Umro je. Ali bio je, tek kad je umro, shvatio sam koliko je u stvari, koliki je on meni bio autoritet. On je i vratio te pozorištu. To si mi pričao negdje na drugoj, trećoj godini, si hteo da odustaneš od pozorišta, nešto si bio. Odustao sam. A bio si odustao? Vratio sam se u Kruševac. Pa ne mogu, teško se prilagođavam. Beograd mi je bio tad nekako stran i težak. I taj fakultet mi je nekako bio i hladan i... Ne znam, i u Kruševcu sam imao mnogo sadržajniji život. I ja sam se vratio tamo u muzičku školu i posle dva meseca niko me nije zvao sa klase, što me posebno nerviralo. Nisi mi to tad ispričao tako? Ne, niko. Dobro. I jednostavno, ja njima ne trebam. I onda je moj brat Milan rekao, dosta si se izležao, vraći se na studije. Ja spako i vratio. Odmah, bez nekog razmišljanja. Naravno, to je u meni verovatno i bilo pripremljeno da se vratim. Ali bilo mi je lakše kad je on presekao. I onda sam otišao i cijela klasa me sačekala. Profesor mi je dao, ja mislim, 32 lika da spremim za 10 dana. I da izađem da polažem kolokvijum. Moralo je to da se položi. I kaže... Evo, ako neko hoće sa klase da vam pomogne, nek vam pomogne. Ako ne, morat ćete sami. Tako da, kad sam završio, ja ne znam koliko to trajalo. Mnogo je trajalo. Sam sam bio na sceni, uglavnom. Neki kolege su mi pomogli oko nekih duo scena, ali uglavnom sam bio sam. Još sam radio nešto što najmanje volim, a to su imitacije. I onda je cijela klasa skočila i svi su plakali, grlili, ljubili me. On je zabranio da me iko zove. A on je zabranio. Tako je. I rekao je da to mora bude moja odluka. Znači da se jednostavno taj pupak odvoji od Kruševca i da dođe u Beograd i da shvatim da sam u Beogradu i beogradski glumac. Bravo. Eto, i tako je bilo. Sećam se u prvom intervju. Tada nije bilo muzike u studiju, tad smo snimili u pozorištu, čini mi se. Onda si mi rekao, bilo je samo to jednostavno pitanje, koju pesmu naručiš kada ti je dobro onako. Ti si mi rekao Bela ruža, nežna ruža, pa mi je onda mlada Sloboda Mićalović, tek sveže zaljubljena u tebe, pričala kako voli kad ti pevaš Bele ruže, pa mi je onda Nebojša Glogovac ispričao nekoliko priča vezanih za tebe i Bele ruže, nežna ruža. Je li naručuješ i dalje Bele ruže? Samo ako se ugase telefoni. Sve više, malo pre pričala si o kafani. I u kafani je postalo kao ako glumac hoće da peva ili da se napije ili bilo šta nekoga snima. Onda to postane, ne znam, kako se kaže, viralno. I onda razno razni, nazovi novinari, koriste to u neke svoje svrhe potpuno bez veze. Tako da... Nažalost, i u takvim situacijama moramo da pazimo kako se ponašamo, jer ipak mi svedočimo svojim životom ono što emitujemo kroz kameru ili sa scene. Tako da, eto, te neke privatne situacije, onda je okej. Da, kad sam među svojima, kad sam...
onda pevamo. Meni je mnogo žao što je medijsko vreme takvo, zato što mislim da su starije generacije bile privilegovane i prosto mogli su publici da pokažu veći deo sebe, a da ne budu na stubu srama. Danas, zbog nekih normalnih stvari, kada si malo duhovitiji, malo razbarušen, ti ćeš dospeti zbog medija na stub srama i onda ste vi svi malo više izolovani nego što su bile prethodne generacije. Mislim da ne ulazimo sad u neke velike teme, ali mislim da nije to slučajno. Mislim da, da se svi autoriteti onako pokušavaju da se sve to sroza nekako. Aha. Evo i oni su ljudi, evo i oni znaju da budu životinje. Ja smatram da mi imamo svoju ulogu u društvenom životu. I ove zemlje i ove planete u stvari. Tako da, eto, mora čovjek da izabere u jednom trenutku. Teško je sve to da se nosi. Teško je da ti u svakom trenutku paziš kako ćeš da se ponašaš sve. Zato i reagujem ovako, kako sam rekao. Da. Zato i reagujem, jer je mnogo toga gde se čuvam, gde pazim. Još sad zastupam svoju decu i svoju porodicu, ne samo svoje pozorište i svoje uloge, nego i njih. I onda su to stvarno, i onda gledam da sam što više u Čortanovcima, što više na Dunavu, što više u Čamcu, da malo odmorim. Dunja, imaš još neke pitanja? Imam. Ajmo, a ima i publika pitanja. Ko će prvo? Ajmo prvo ti. Vi ste negde odrasli u tradicionalnoj porodici, kakve jeste neka većinski srpska porodica. Jeste. I u toj porodici dete dobije i čast, i vrednosti, i savest, i negde ga to napravi u stvari dobrim čovekom u odraslom dobu. Ali, i negde jedan od najčešćih razloga zašto i dolaze na psihoterapiju je upravo ta neka samokritičnost koja dođe onda kada ne možemo te neke ideale nekada da dostignemo. A to je prosto normalno. Pa evo, sad sam pričao o tome. To je nešto što je, mislim, što je usađeno, ali verujte, ne samo zbog porodice i zbog priča koje smo nosili, nego jednostavno to je neka moja kičma, to je neko moje uzemljenje. Šta da radim? Djedovi su mi bili ti koji su bili, prađedovi ti koji su bili, s druge strane i deda i pradeda. I svi su negde bili vojnici, to kad sam... Onda sam spoznao u stvari zašto je to tako kod mene. Svi su bili uglavnom vojnici, oficiri. Svi su zbog nekih viših ciljeva davali svoje živote. Meni je prađe došao iz Bostona da pogine na Mojkovcu da bi srpska vojska prošla. Tako da... Kako da vam kažem, to je deo moje kičme. A šta radite kada to postane preteško? Pa šta, nekad mi smeta, nekad mi ne smeta. Ali to sam ja. To je moje nasljeđe i to sam ja. Na kojeg džeda si lijep? Pa kažu da je taj prađed bio. Ali kad sam vidio njegove fotografije, ja bi mu negde bio do ovde. Stvarno? Da, visok čovjek, jako. Imaš još neko pitanje? Imam. Ajde. Čovjek u životu ima dve porodice. Onu iz koje je došao i to negde mi zovemo primarno. E, kako znam. I imamo ovu... Vi ste čitali ova pitanja sad dok ste sedeli tu. Da, zato znate. Ne, nisam, majke. Pa ne vidim. I ovu sekundarnu koju čovjek sam izgradi. I kao što smo i rekli, svaki neki dobar čovjek želi u stvari da bude tu i za jedne i za drugi. Ali smo nekada ta generacija koja je pomalo u sendviču između brige o jednima i o drugima. Kako se nosite u takvim situacijama? Pa moram da priznam da imam veliku olakšavajuću okolnost da moj rođeni brat živi s mojim roditeljima. Tako da on je na sebe preuzeo jedno veliko breme. I jako je dobar prema njima i razume ih. Ja ovako kad dođem... Pa onda primetim šta se promenilo za kratko vreme, pa mi bude žao. Pa nekad budem i grub. Ali to znamo čemu pričaš, iz ljubavi. Da. A i on je uvijek bio taj neki balans i uvijek je znao da smiri i mene i njih i da to bude sve u redu. Naravno, ja sam taj koji lekari i sve to...
pa zašto si vodio njega, zašto nisi mene? Aha. Zašto on pije više vitamina od mene? Pa sve. Predivno. Pa da. Oni su preslatki u tim godinama. Pa da, pa to sad ide tako. Da. Ali trudim se negde da ih razumem, ali šta da radim. Kažem, imam veliku pomoć od njega. Tako da... I oni su me nekako i vaspitavali da ova porodica koju sam ja stvorio da je najbitnija. Bravo. E, to je vrlo retko. Bravo. Pa, bravo. I oni, bez obzira na te svoje potrebe, na starost koja je sebična, opet negde imaju duboko u sebi usađenje da ja pripadam svoje deci. Eto. Tako da sam tu malo imao sreće. Bravo. A da li, ja sam recimo uhvatila sebe u tom osjećanju, da li si malo raznožen u smislu kada odeš kod svojih, da želiš da sve bude kao što je bilo i tako da i dalje mama i tata budu oni najlepši, oni kao kad si ti studirao. Zato mi teško i pada, da. Jeste, jeste. To je jako teško prijeti. Jeste, pa jeste, tako. Imate li pitanja za Četkovića? Ne. Me stižem, kasnim. Ko će prvi? E, ovako, sad moraš meni da okreneš leđa zbog... Tri muškarca. Šta? Evo ja ću, dobroveče. Dobroveče. Ulogu... Šta si htjela da pitaš? Ja se izvinjam, zbunila sam se. A zašto si se zbunila? Zato što vidiš televizija. Ili što vidiš Vojna? Pa što me pogledao. Pa to je to. A po! Kad se okrenuo. Jer vidiš? Vidiš? I postoje ja. Pa ću da biću o tom. Izvinjam se. Ulogu koju biste voljeli da je pripala vama? Ne znam. Mnoge uloge sam, pogotovo kad sam bio mlad glumac, sam mislio da pripadaju meni, ali sa ove distance kad sam ih pogledao ili kad sam bio u konkurenciji za neku ulogu pa je nisam dobio i sad sa ove distance kad pogledam nije trebalo da ih igram, stvarno nije. I stvarno mislim da nisam ni bio spreman, iako sam mislio da mi to u tom trenutku pripada ili da bi mi leglo. Imao sam dosta sreće, moram da priznam, stvarno. Jer dešava se i kad dobiješ neku ulogu koju želiš, a ne uradiš je dobro, da onda tek da to bude kontraproduktivno. Tako da mi se dešavalo stvarno... A jeste bili nekad konkurencija na nekom castingu, recimo ti Glogovac i Trifunović? Pa ne, bili smo, ali mi smo toliko različiti nekako da u principu je reditelj uvek znao koga će i šta će. A moram da priznam, njih dvojica su bili mnogo spremniji dok smo bili mladi za taj neki izazov. Njih dvojica su nekako hrabro zgazili u glumu, nekako hrabro se pokazali. Ja sam bio oprezan. Ne oprezan, nego iz nekog straha ili šta znam ja, nego od neuspeha, nego... Prosto nisam ja bio načisto sam sa sobom. Ja mislim da tek kad sam dobio svoju porodicu, kad sam je osnovao, da sam tek tad nekako mogao da stojim na obe noge i da kažem stvarno šta mislim. Znam o čemu pričaš. Od prilike. Ali oni su odmah ugazili. Odmah su krenuli u to. I mi smo imali duge razgovore i ozbiljne razgovore. I kao, zašto se kriješ, zašto ćutiš, zašto ne kažeš, zašto ne izađeš, zašto ne zgaziš u to? Ja kažem, nisam spreman. Kad budem spreman, zgazit ću. Idemo dalje. Da li ste, kada ste dobili ulogu Maneta u Zoni, znali da će vas ta uloga proslaviti? Joj, nisam, verujte. Mi smo na snimanju čak pričali, kaže Đuričko, znaš šta, ovo je jedan od onih filmova kad gledaš posle 30 godina, kao ja vidi ovoga, kao se zove ovaj? I kao, šta je s njim? Vidi ovoga. Šta je s njim sad? Tako da stvarno nismo znali. To je znao samo Zdravko Šotra. Čak smo dolazili u neke, ne neke velike sukobe, ali dolazili u sukobe s njim, kako bi to trebalo da izgleda. Pa svako od nas je imao, kad radite neko klasično delo iz književnosti, uvijek imate neko svoje viđenje toga kako bi to trebalo. A on svoje. Ali on je tu, on nije opteretio Stevana Sremca svojom genijalnom režijom. Ne. On ga je ispratio i on zna vrlo dobro šta je velika literatura. Zato je to tako i prošlo.
Tako je. A kad si s prijateljima, decom, ne bi, kada se spomene Šotra, šta najčešće? Koja ti je omiljena priča od milion vezanih za Šotra? Ne znam, zaista ne znam više, ali skoro smo se čuli. Skoro bi, znam kad sam ga zvao, bio mu je 90. rođendan. Aha. I kaže, he, Zdravko, alo. On kaže. Uh-huh. Ja mu kažem zdrave. Sreća ti rođena, zdrave. Hvala ti, evo, 90 sada. I onda počne normalno da govori. Tako da on je pobednik vremena. To je jedan od najjačih ljudi koje poznajem. Kad uzmem u obzir šta mu se sve izdešavalo, šta je sve preživio, kako je otišao napred i kako još uvek nije ljut ni na život, ni na ljude. Strašan tip. A si ti pomalo ljut, jesi? Pa znam da budem ljut. Pa to ne volim. Sad ću. Sad radim sad. Pokušavam, majke mi, ja pokušavam da budem što bolje mogu, ali postoje situacije kad jednostavno... Valjda je to stvar opterećenja. Kradeš malo od one slobode, tu njenu ogromnu radost života. Ponekad me nervira. Ne, stvarno, ona toliko voli. Da. Ona. Svime se fascinira. Yes. Tako da jeste, to je jedan deo kad ja mračim, ona tako je, povede u to. To je dobro. Da. Imamo još pitanja? Zašto komediju, htjela sam da pitam za komediju, zašto vas ne gledam u komediju? Evo, sinoć sam igrao komediju. Da. Da. Divno. Sinoć sam igrao komediju, dobili smo takav aplauz, to nije aplauz, to su ovacije bile, tako da... na to čemu se radi? Evo, mi tražimo već godinama čovjeka koji hoće da režira komediju. Neće niko režira komediju. Skoro nas je napustio Jagoš Marković. On je to negovao. Ali neće danas niko da režira komediju. To je problem. Eto, samo je to problem. Idemo dalje. Ko je ovdje prvi? Ajde. Dobro večer. Dobro večer. Ko je po vama... najsmješniji glumac ili ti najduhovitiji glumac, koga poznajete? Pa evo, sinoć sam igrao, na primjer, sa Andrijom Miloševićem. To je neverovatno. To je neverovatno na koji način on stiže do gledaoca sa minimalno utrošene energije. To je zaista neki boži dar i šarm neviđen. Volao sam Đurička da gledam i da učim od njega. Volao sam Glogovca u komedijama. On je malo igrao u komedijama, ali malo ljudi zna. Mi smo na akademiji radeći komedije, pa to je uživanje s njim. Da se Gagi Jovanović... To je jako teško. To je jako teško da se dopre do nekog, da nekoga nasmeje. To je teže nego da ga rasplačete. Eto, to je poseban dar. Eto, ti neki ljudi koje sam pomenuo, sa njima sam imao prilike da igram. Oni imaju taj neki čarobni dar. Da nasmeju ljude. Idemo dalje. Dobri večer. E sad neko drugo pitanje. Volila bih da mi kažete iskreno, u ovo sadašnje vreme... Pokušat ću. Da? Ajde. Da li je teže ili lakše odgajati žensku decu? Pa ja mislim da je lakše žensku decu. Nekako, ne znam, imam utisak da su moje ćerke već rođene sa nekim fakultetom. Tako je. Stvarno. Ja sećam, ja ne znam koliko je imala moja ćerka, 3 ili 4 godine, i ovako mazi mi kaže, mali moj, kako ti ništa ne znaš. I šta da joj kaže? Hvala. To su ćerke. Hvala. Idemo dalje. Ja, što možeš da radiš nedeljom? Curinem, ova emisija završava se polako. Nemam. Ranije smo imali, znao sam da je nedelja jer deca ne idu u školu. Međutim, one imaju sad toliko obaveza da ni tu nedelju nemamo. A mi u pozorištu nikad nismo imali nedelju i na snimanju. Prosto, kad bude slobodni dan, to je slobodni dan. A ovako, ja i ne znam koji je dan. Znam datum, dan ne.
Veći deo Srbije živi drugačije, pa nedeljom popodne, lepi je porodičan ručak, pa onda ali malo ispod čebeta. Ali zato mi nemamo nedelju da bi ti ljudi došli u pozorište. Tako je, tako je. I sada su ispod čebeta i slušaju tako dalje. Pred kraj emisije, to pitam sve sagovornike, 2009. kad smo snimali drugi intervju, to je bila posljednja emisija Balkanskom ulicom u 2009. Ja sam ti poželao srećnu 2010. I tada si mi rekao, na pitanje trenutak najveće sreće, ti si rekao, tek čekam da mi se desi. I čini mi se da si mi rekao nešto da je to ta godina, da je to nešto kad se osjećaš dobro. Mislim da je to bilo snimanje Montevideo, ali tako nešto kad su te snimali. Montevideo, tako bilo? 4 godine smo snimali Montevideo, tako da. Zatrudnela mi žena, rodile su mi se ćerke i napunila 4 godine. A ja sam i dalje snimao Montevideo. Jest, pa da. Od te 2009. do danas, znači 14 godina, koji ti je bio najveći trenutak sreće? Možda si bio apsolutno srećan. Ne znam, zaista ne znam. To kad kažu, ne znam, otac pa se obradovao, pa dobio ćerke, pa gleda. Kad sam ja video svoju suprugu kako ona i koju ona ima komunikaciju s malom bebom, ja sam shvatio da ja još uvek to... Sve se nešto traži, neki osjećaj sada se sruši plafon što sam dobio decu, a nekako mi nije išlo, nije išlo. E, onog trenutka kad su progovorile, kad su me pogledale, a da ja znam da gledaju mene, i obe su prvo izgovorile tata. I ja se sećam, držim ovako, Mila je prva bila, da, i kaže, tata, i je meni ovako. Ja sam je ostavio, ubacio krevetac, otišao na terasu i ovako, sipao sebi piće. Posle mesec dana Vera, isto. Isto. Tako da, to nešto kad sam ja osjetio da ona mene stvarno vidi, pričao sam ja stomaku, pevao sam stomaku, ali sve to nekako nisam ja razumeo to. One su bile povezane s majkom, ne sa mnom. Ona se budila 2 minuta pre nego što se one probude. To je nešto što je Bog tako odredio da bude. To je majka. E te kad su me ugledale, kad smo počeli da komuniciramo, e tad sam. To je najveća sreća bila. Ima nešto fenomenalno kad pričaš sa pametnim ljudima. Sad ću da ti otkrijem. Ovo je neki set od 50-ak pitanja koje sam pripremala pre mesec dana za intervju s Natašom Ninković. I onda sam mi krenula intervju i nijedno od tih pitanja nisam postavila. E, onda sam rekao, bojim da, to je ta generacija, i onda ovako, i nijedno nisam postavila. Nijedno. Zato što je lako s vama razgovarati. Mi kad se nađemo i sad pričamo i raziđemo se posle ne znam koliko sati i onda obavezno zvoni telefon. Kaže, znaš zašto sam te u stvari zvala? E, to će biti to. To će biti to. Reci mi, da preskočim pitanje trenutak najveće tuge. Da. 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 Za 10 godina kad budemo ponovo pričali, onda ću da te pitam za sve trenutke. Tad ćeš mi pričati. Hoćeš? Bićeš zreo i bićeš 60 i nešto, i ja ću imati 60, isto nešto, nešto. A, da. Reci mi, u montaži ću stavljati inserte iz raznih filmova, serija. Ne volim pozorište, zato što to uvek ružno nešto o televiziji taj snimak deluje, koji ne smem da preskočim. A da iz ranog perioda, ono, mladi vojin. Pa ne znam, ne znam. Skoro napravili smo ovu organizaciju, glumačku organizaciju Srbije, GOS, i onda je trebalo da popišem sve to što sam radio. Auh, kad sam ja sabrao, ima nekih 120 snimljenih što filmova, što serija, tako da ne znam, stvarno ne znam. Koje se, ti ćeš to realnije nego ja. A od ovih novih? Od novih, šta sam... Ja volim mnogo ovu seriju Mama i tata se igraju rata. To voliš. Oh, to obožavam. I to je nešto, ipak, i to je neka generacijska priča. Iako su i Kičić i ljudi koji su radili seriju su mlađi od mene,
Ali ne mnogo. Druge, pa ne mnogo, ali je druga generacija, nije ona moja o kojoj sam pričao. Opet ta serija je nekako obeležava vreme kom živimo, a sve manje tih serija koje prikazuju naše vreme. I mislim da je to ono što inače fali našoj televiziji i našem filmu, da jednostavno obeležimo svoje vreme. Da ne pričamo o budućnosti, da ne pričamo o prošlosti, nego nekako da se nađemo ovdje. Tako je. Bojne, beskreno ti hvala što si bio gost ove emisije. Vidimo se, zovem te ja ponovo za 3-4 godine. Kad porastem. Sad si onako, da početku zrelosti za 3-4 godine baš je zreo muškarac. Da. Ok. Može li tako? Može, ako ti kažeš. Mnogo si neozbiljen. Ja uopšte ne sam ljudi koji se kažu kao Vojin Četković. Mnogo si neozbiljen. Pa eto. Možemo iz početka ovaj intervju. Da bude doajen srpskog glumišta Vojin Četković. Ajmo još jedno, tamo sam se zagrejem. Ajmo, mnogo ti hvala. Poštovani gledalci, vidimo se naredne nedelje, 16:00. Ja, beskreno ti hvala. Znaš koliko si bio divan, topao i nežan i sve. Mnogo ti hvala. Priče o ljudima ostaju. Idemo dalje. Balkanskom ulicom.